Dragi moj, dobar dan. On pokvario život. Jedna stolica, jedna strunjača, dobra volja i na taj način čuvate zdravlje vaših kostija. I kao što ste vi već navikli, kad god je oftalmološka tema u pitanju, ja uživam da u viziti budemo vi i ja zajedno. I da bih vam dala odgovore na sva pitanja, ja ću vas najpre podsjetiti kako se uopšte stvara slika predmeta koji mi posmatramo. Dakle, kada mi posmatramo neki predmet, svetlosni zraci sa tog predmeta prođu kroz ovaj prednji providni deo, koji mi zovemo rožnjača, zatim opet prolaze kroz jednu providnu strukturu koju mi zovemo očno sočivo i fokusiraju se i seku na retini, na mrežnjači, odnosno u žutoj mrlji. E sad, oko očnog sočiva nalazi se kružni ciliarni mišić koji je zajedno sa očnim sočivom zaslužan upravo što mi imamo tu sposobnost da vrlo brzo možemo da menjamo razdaljinu posmatranja, dakle da idemo sa bliskih na daleke predmete, a da pritom sve vreme sačuvamo jasan vid. Kako mi to postižemo? Dakle, kada posmatramo udaljen predmet, ciliarni mišić se opusti, relaksira se i očno sočivo se izduži i omogući da mi vidimo jasnu sliku nekog predmeta u daljini. Kada želimo sada da prebacimo pogled i da gledamo neki blizak predmet, taj ciliarni mišić oko očnog sočiva uradi upravo suprotno. On se kontrahuje, očno sočivo se skrati, zadeblja i omogući da mi jasno vidimo upravo i taj blizak predmet. Inače, ova sposobnost našeg oka da zaista možemo jasno da vidimo i bliske i udaljene predmete sa svakom tom brzom promenom razdaljine se zove akomodacija oka. I kada smo mi mladi, mi kažemo da je akomodacija očuvana. Upravo zahvaljujući našem ciliarnom mišiću, ali i fleksibilnosti sočiva da može da brzo menja svoj oblik. Međutim, sa godinama, naravno, kako sve strukture u telu stare i menjaju se, tako se i očno sočivo menja, postaje rigidnije, njegova fleksibilnost je manja i samim tim sposobnost akomodacije se smanjuje, što rezultira činjenicom da kada ja želim da vidim neki blizak predmet, recimo želim da vidim telefon, nakon moje 40. godine ja počnem malo da odaljavam taj telefon, pa malo više, pa još više, pa još više, do trenutka kada jednostavno, žargonski rečeno, moje ruke postanu i suviše kratke da bih ja mogla jasno da vidim to što želim da pročitam u telefonu i tada treba da shvatimo da je vreme da se javimo oftalmologu i da dobijemo neki vid korekcije na blizinu. Međutim, upravo je to početak stanja koje mi zovemo staračka dalekovidost, odnosno presbiopija i iz mog iskustva kada ja pacijentu kažem da se radi o presbiopiji, prvo pitanje koje mi pacijenti upute jeste da li je to ikako moguće usporiti ili zaustaviti. Moj odgovor je nažalost ne. Dakle, u nekom trenutku nakon 40. godine sve nas čeka smanjenje akomodacije, odnosno staračka dalekovidost i ona se ni na koji način ne može niti zaustaviti, niti usporiti. Dakle, ona ide svojim tokom, ali jedino što vi možete i treba da uradite jeste da odete kod oftalmologa na pregled i da dobijete adekvatnu korekciju. I tu onda dođemo do drugog pitanja i druge, slobodno mogu da kažem, muke sa kojom se sreću pacijenti, a to je izbor adekvatne korekcije. I ja verujem da ste skoro svi, ako ne lično, onda u svom okruženju doživeli i videli nešto slično. Ja ću pokušati da sve to namestim kako treba. Jedne budu ili tu za stolom ili ovde negde okačene i pokušate da pročitate poruku na telefonu, recimo sedite, radite za kompjuterom, hoćete da pogledate telefon, to su vam ove naočare, onda brzo treba da se prebacite na kompjuter, vi brže bolje menjate jedne, ove druge spuštate na neko drugo mesto, onda hoćete da pogledate ko vam tu ulazi u kancelariju, brže bolje hvatate se za treće, stavljate treće naočare i u jednom trenutku ovaj scenario zaista postaje vaša svakodnevnica, ali i tekako utiče i na vaš kvalitet života. E, ja moram da vam kažem da je dobra vest da apsolutno nije neophodno da vi imate sva ova tri para naočara i da radite sve ovo što sam ja malo pre radila, ukoliko se donese prava odluka o vrsti korekcije koja vama treba.
I kada mi dođemo do toga da treba da izaberemo adekvatnu korekciju, sledeći razgovor koji ja vodim sa pacijentom podrazumeva upravo da prođemo sva objašnjenja koje su to opcije dostupne da bismo mi postigli adekvatan vid, ali opet vodili računa i o komforu. I ja ću vam reći da kako nauka napreduje, danas zaista postoje brojna rešenja koje vam omogućavaju visok stepen komfora i još važnije jasan vid. I mi ćemo sada krenemo od početka jer tu ima 1001 pitanje. Prvo, rešenje mogu da budu naočare. Ali koje? Tu postoji više opcija. Od čega zavisi za koju opciju ćemo se odlučiti? Zavisi od toga kakav je vaš vid bio pre nego što se pojavila staračka dalekovidost. Ukoliko spadate u grupu onih koji nisu imali nikakvu refraktivnu anomaliju, odnosno niste imali i nemate astigmatizam, niste kratkovidi, niste dalekovidi, onda za vas zaista vrlo jednostavno rešenje mogu da budu naočare. Sa jačinom sočiva, vi znate da ja uvek kažem da mi i u naočarima zovemo, govorimo sočivo, iako narodski rečeno je staklo, lakše se razume. Dakle, sočiva, odnosno staklo u visini vaše dioptrije. I najčešće te prve naočare oko 40. godine budu između nekih pola i jedna cela, najčešće 0,75 dioptrija. Obično se ta dioptrija u proseku na svakih 5 godina povećava za oko pola do jedne cele dioptrije, sve do 60. godine. Tada je sposobnost akomodacije u potpunosti izgubljena i to odgovara jačini od 3 dioptrije. Dakle, to je onaj trenutak da se ne plašite što menjate vaše naočare, što dioptrija raste, potpuno je fiziološki da se to dešava i samo je bitno da se to adekvatno prati, da se ta korekcija menja. Ukoliko spadate u grupu onih koji su već imali neku refraktivnu anomaliju, dakle od mladosti imate astigmatizam, kratkovidi ste, dalekovidi ste, onda kod vas zaista postoji potreba da u isto vreme korigujemo i daljinu, a opet da nakon 40. godine vi dobijete i adekvatnu korekciju za blizinu. I tu postoji nešto što pacijentima redovno bude interesantno, posebno pacijentima koji su kratkovidi, dakle to su oni koji nose minus dioptriju, vrlo često ćete čuti da vam oni kažu da recimo kada dođu upravo u te 40. godine, kažu sada odlično, vidim, počeo sam da čitam bez naočara, radim potpuno bez naočara i misle da je to neko drastično poboljšanje, da oni ne stare. Međutim, dragi moji, isto vam se dešava kao što se dešava i svima nama. Dakle, kratkovide osobe nisu pošteđene staračke dalekovidosti, već šta se kod njih dešava. Dakle, osoba koja je kratkovida, kao što smo rekli, nosi minus dioptriju. Kada dođe, neka je recimo to dioptrija minus 1, kada dođe u neke 40. godine, odnosno kod njih se to najčešće dešava i kasnije, dakle 40. 45. javi se potreba za onih plus 0,50 do plus 1 cela dioptrija i kod njih se praktično stanje svede na nulu. Zato oni čitaju i rade bez naočara u jednom trenutku na blizinu, međutim to nije trajno stanje, u nekom trenutku će se i kod njih javiti potreba za adekvatnom korekcijom. E sad, potreba za naočarima, dakle, ostaje i kod kratkovidih osoba za daljinu, ali treba sada dodati i nešto za blizinu i tu kreće ponovo razmišljanje onog čuvenog scenarija tri para naočara, ne znate koje stavljate, koje skidate. Međutim, ja ću vam reći da i za pacijente koji su u mladosti imali neku refraktivnu anomaliju, posle 40. godine ne treba da imate glavobolju, dakle imamo rešenje da i vi imate ili samo jedne naočare ili da se adekvatna korekcija postigne kontaktnim sočivima. I krenut ćemo redom, dakle jedno od rešenja jesu bifokalne naočare. Šta to znači? To znači da ovo sočivo, odnosno staklo u naočarima koje izgleda kao jedan krug, podeljeno jednom linijom. Možda na nekim starijim modelima ste vi primetili da se ta linija vidi. Sada u novije vreme se ona ne vidi. Podeljeno je na dva dela. Donji deo, kako je priroda pogleda da vi kada gledate blizinu spuštate glavu na dole, je sa jačinom dioptrije koja je namenjena radu na blizinu. A gornji deo, je li tako, naša glava kada gledamo daljinu ide u ovaj položaj, je graduiran tako da je to dioptrija koja je potrebna za daljinu. I na taj način se jednim naočarima postigne i vid na blizinu i vid na daljinu. Međutim,
Šta tu može da bude problem? Danas je rad na kompjuteru neizbežan deo naše svakodnevnice i desi se da, recimo, nošenje bifokalnih naočara omogući jasan vid na daljinu i na blizinu, ali ta neka srednja distanca na kojoj se nama nalazi kompjuter bude problem. E, tu dolazimo do drugog rešenja, to su multifokalna, odnosno progresivna sočiva ili narodski rečeno stakla ili naočare. Šta je karakteristično za ovu vrstu naočara? Karakteristično je sledeće. Dakle, kada imate sočivo, za razliku od bifokalnih sočiva gde postoji samo jedna linija koja deli na polovine, ovde postoji više različitih zona koje imaju različitu dioptrijsku jačinu. Dakle, razlikuje se dioptrija svih ovih malih zona i na taj način mi praktično postignemo rad, odnosno jasnoću vida za rad na svim distancama. Dakle, i za daljinu, i za neku srednju distancu gde nam je kompjuter i za blizinu. I progresivne naočare zaista jesu odlično rešenje, ali zahtevaju i određeno vreme privikavanja. Recimo, kada damo pacijentima progresivne naočare, odnosno multifokalne naočare, mi im uvek kažemo da obrate pažnju, da ih u prvo vreme uglavnom nose kada sede povremeno dok rade. Kako proces privikavanja napreduje, onda im govorimo da nose naočare kada hodaju, silaze niz stepenice. Zašto to radimo? Da bismo ih zaštitili da u tom periodu privikavanja ne dođe do nekog akcidentalnog pada i do neke povrede. E sad opet i tu morate da znate da je privikavanje apsolutno individualno. Neki pacijenti se naviknu, slobodno mogu da kažem, odmah. Neki, nažalost, ne uspeju da se naviknu uopšte i odustanu od toga. Dakle, u pitanju je potpuno individualna stvar. Ja moram da vam kažem da pored ova dva tipa, dakle bifokalnih i multifokalnih naočara, danas sve češće možete da čujete i za office naočare. O čemu se radi? U pitanju su naočare gde imate sočiva koja su prilagođena na dve distance. Dakle, opet imamo zone različitih dioptrija, ali za dve distance, distanca za blizinu i za rad na računaru, zato se i zovu kancelarijske naočare, jer pokrivaju upravo sve ono što je vama u kancelariji potrebno, a da nemate scenario tri para naočara na glavi i gde sve još ne znate ni gde ste ih stavili. Taj vid korekcije je praktičan, ne zahteva od vas vreme privikavanja kao progresivne naočare, s druge strane, rešava vas opet ovoga što sam rekla. E sad, pored naočara, mi možemo staračku dalekovidost da korigujemo i kontaktnim sočivima. Kakva ta kontaktna sočiva mogu da budu? Kontaktna sočiva, dakle, možemo da postignemo dve vrste korekcije. Jedna korekcija su takozvana monovision korekcija, objasniću vam šta je. Druga korekcija je nošenje multifokalnih kontaktnih sočiva. Šta je to monovision korekcija? Ja moram da vam priznam da je ovaj vid korekcije meni omiljen. Izazovan je, ja uživam u tome da uspem da odredim monovision korekciju. Čak sam i nekim članovima svoje porodice propisala ovaj vid korekcije. Međutim, ona zahteva kritičnost i zaista adekvatnu selekciju pacijenata kojima ćete je savjetovati. Zašto? O čemu se radi? Dakle, osnovni princip monovision korekcije jeste da vi jedno oko, najčešće dominantno, prilagodite vidu na daljinu. Drugo oko, koje korigujete kontaktnim sočivima, prilagodite radu na blizinu. I šta sad imate, koju situaciju? Dakle, mi smo normalno naviknuti da sa oba oka gledamo iste distance. Ovde jedno oko koristimo za daljinu, drugo oko za blizinu i potrebno je da se adaptiramo, da se naš mozak prilagodi na novonastalu situaciju. Opet, i kod monovision korekcije, adaptacija je potpuno individualna stvar. Neko će se navići, neko se neće navići i neko jednostavno nije pogodan pacijent za ovaj tip korekcije. Multifokalna kontaktna sočiva su uvek jedno od rešenja. Dakle, najčešće je reč o mekim kontaktnim sočivima i multifokalna sočiva, dakle, su isti princip kao i multifokalno sočivo u naočarima, samo što je naravno na oku isto postoje različite zone, dioptrijske zone koje nam omogućavaju da postignemo vid na svim distancama. Kada se mi odlučujemo za kontaktna sočiva, najčešće kada je osoba već nosila kontaktna sočiva, međutim, može da se dogodi da zaista kod nekog postoji motivacija, želja da se privikne na kontaktna sočiva, samo da ne mora da nosi naočare i tada, naravno, individualno pristupamo pacijentu i
odlučujemo se i za ovaj tip korekcije. Jedino ono što možete da čujete od pacijenata kada se odluče za korekciju monofokalnim kontaktnim sočivima jeste da to nije identična oštrina vida kao što je to sa monofokalnim sočivima, međutim, opet, i to je stvar na koju se pacijenti vremenom naviknu. E sad, pored naočara kontaktnih sočiva, pre par meseci vest da jedna kap može u potpunosti da vas oslobodi i naočara i kontaktnih sočiva za rad na blizinu doslovno je obišla svet. I reč je o kapima za oči koje deluju po principu sužavanja zenice. Zenica je onaj crni krug u sredini, odnosno crni otvor u našem oku kroz koji prolaze svetlosni zraci. Upotrebom ovih kapi širina tog otvora se smanji i samim tim se prilagodi fokus baš za bliske predmete. I zaista pre par meseci Američka agencija za lekove FDA je odobrila primjenu ovih kapi. One se u Americi uveliko primenjuju. Upotrebljavaju se jednom dnevno. Efekat im traje negde maksimalno do 6 sati. Ono što je važno, ne remete vid na daljinu i mogu da kompenzuju dioptriju do čak plus 1,5 dioptrije. Međutim, to su kapi koje su namenjene samo isključivo pacijentima sa staračkom dalekovidošću. Dakle, ne odnose se na mlade ljude koji imaju neku refraktivnu anomaliju i nose naočare ili kontaktna sočiva. I dok takozvane kapi jasnoće, kako ih u Sjedinjenim Američkim Državama nazivaju, ne budu dostupnije i na širem području, ostaje nam pored korekcije naočarima, korekcije kontaktnim sočivima, još jedna vrsta korekcije, to je hirurškim putem. Tu postoji često još jedna nedoumica, odnosno zabluda. Pacijenti očekuju da je to laser hirurgija koja se primenjuje kod mladih ljudi. Međutim, ovde uglavnom najčešće govorimo o intraokularnoj refraktivnoj hirurgiji. Šta to znači? Znači da se vaše očno sočivo vadi i menja veštačkim intraokularnim sočivom koji ima adekvatnu dioptriju i sa kojim postižete normalan vid i za daljinu i za blizinu. Dakle, reč je o operaciji koja je skoro pa identična operaciji katarakte, takođe sa svim mogućim prednostima, ali i rizicima. I ono što isto bude jedan od rizika, jedan veliki broj pacijenata širom sveta se odluči za ovaj tip lečenja, međutim, dešava se da se nakon toga javi diskomfor u smislu da pacijenti imaju problem sa odbljeskom. Vrlo često mi taj odbljesak i tu osetljivost na svetlost zovemo gaze. Najčešće im smeta jaka svetlost, posebno u noćnim uslovima. Međutim, srećom, nakon određenog vremena od operacije, veliki broj ljudi se privikne na novonastaloj situaciji. Opet postoje one grupe kod kojih to privikavanje ide mnogo teže. Moja današnja gošća kaže da uvek treba pustiti mašti na volju i osloboditi svoje najlepše snove. I pored brojnih nagrada koje je dobila tokom svoje karijere, svojim najvećim delom smatra trajanje. Danas reč ima glumica koja zaista traje, ali traje i naša ljubav prema njoj, Gorica Popović. Dobar dan, dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme da budete danas sa nama. Dobar dan, drago mi je da sam ovde. Pratim vašu emisiju i veoma mi se dopada. Hvala puno. Pa eto, rešila sam da i pored silnih poslova koji su evo krenuli kako je počela sezona, da dođem da se ispričamo malo. Puno vam hvala. Vaše gostovanje inače bila moja dugogodišnja želja. E sad, ne mogu da vas ne pitam u kontekstu najave i rekli ste krenuli su poslovi. Šta ste u poslednje vreme možda vi pustili mašti na volju u tom stvaralačkom smislu i na čemu trenutno radite? Pa, nastavili smo drugu i treću sezonu, snimanje druge i treće sezone serije Popadija, koja je naišla na vrlo lep prijem kod publike, zato se i snima dalje. Zatim sam snimala kod Lordana Zafranovića letos izuzetan jedan projekat za koji mislim da će da bude sjajan i ozbiljan i značajan. To je film Deca Kozare. Tako će se, mislim da je to možda radni naslov. Biće serija i film. Osim toga, uskoro sad, početkom novembra, počinjemo da snimamo treću sezonu serije Zbornica, koja je isto jedna simpatična, jedan sitkom koji publika voli, o jednom nastavničkom kolektivu.
I počele su moje predstave. Ja imam 6-7 naslova u ateljeu. Imali smo premijeru pred kraj sezone predstave Obraćanje naciji, koja je vrlo dobro prošla. Da. Jedna izuzetno zanimljiva predstava. I čekaju me probe na proleće jednog novog projekta. Otkrićete nam nešto? Pa hoću. Eto, vama prvo da otkrijem. Napisala sam jedan komad koji se zove Matorci. Divno. I koji govori o šestoro, od tri žene i tri muškarca koji su pobegli iz staračkog doma zajedničkim snagama. To je interesantno. To do sad nije pričano. Pobegli su jer nisu bili zadovoljni ni tretmanom, ni životom tamo. I počeli su da spremaju neku svoju priredbu, predstavu. Tamo su ih ometali u tome i oni su kao neka banda uspeli da pobegnu i da se skembaju u jedan prostor, jedan napušteni kafić i tu počinje njihov novi život. Naravno, bavila sam se čitavog prošlog leta tom temom starijih ljudi, ljudi trećeg doba, ne znam ni kako da ih nazovem, ajde dede i babe, matorci. Matorci, možda naj... To je jako zanimljiva tema koja se ponekad kod nas pojavi kao tema, ponekad ređe ne, ali ja sam to gledala, pokušala da gledam kroz humorni jedan aspekt, jer sam čitala naše novine i one ozbiljne, a i tabloide, gde sam pronalazila čudesne stvari uopšte o starosti, o mladosti, o anti-age programima, o tome kako da se ostane mlad, svež, zdrav. Tu ima mnogo gluposti, mnogo budalaština. Tu sam dotakla i ove žene i ljude koji se operišu do besvesti da zadrže svoj mladalački izgled. Ali gube identitet. Da, i tu svega ima. Mislim, prosto jedna neiscrpna tema i u pozorištu se to dopalo i eto, stavili su na repertoar i od proleća ćemo to da radimo. Da, to je divno i to me raduje. To je zaista jedna tema i ovo što ste rekli za anti-aging, to je nešto što čini mi se da se i sam termin vrlo često zloupotrebi do nekog stepena banalizacije koji apsolutno ne treba da bude u tom kontekstu. Znate šta, često starost, kad dođu neke godine, znate, one nose i ono loše, ali nose i dobro. Mi pamtimo, mi u godinama pamtimo kao slonovi. Ja ponekad se toliko iznenadim na televiziji kad vidim šta mladi ljudi ne znaju, nemaju u svom sećanju, u svom uopšte. Ne sećaju se, recimo, jedna glumica koja je umrla pre par godina kad sam to rekla, izrekla tu činjenicu, tužna, zato što je to bila jedna odlična glumica, prvakinja jednog pozorišta. Oni su pitali ko je to? Da. Mladi. Ne znaju. Znači, to je, eto, vrlo često mi se obraćaju mladi ljudi sa nekim pitanjima, jer zaista pamtimo, toliko toga imam u glavi, toliko ljudi kojih više nema, toliko događaja, toliko pozorišnih predstava, filmova, da prosto to smatram jednim velikim kvalitetom. S druge strane, bez obzira koliko vi se hrabrite i fizički vas stižu razne nevolje, da vas opominje telo, kaže, ne može više. Ne može da preskočiš više onu baru onako kako si preskakala. Ima jedna rečenica u jednoj divnoj predstavi koju smo igrali preko 100 puta u ateljevu, Volvo kamioni. Igrala sam jednu 90-godišnju ženu koja pleše neki tango s nekim mlađim
poznanikom i kaže, dopada mi se ovo, podsjeća me na dane kad mi telo nije predstavljalo samo muku. Da, to je dobro rečeno. Da, tako da, eto to je, ali šta je tu je, mislim. Da, ali evo ja sad vas slušam dok pričate o mladima i negde mi prolazi kroz glavu to da smo možda mi u tim nekim generacijama, čak i sebe svrstamo u to neko vreme, ipak imali neku šire obrazovanje, odnosno više se polagalo na to. Sada čini mi se da je recimo glavni, hajde da ga nazovem hobi, ali glavno interesovanje napraviti što bolji selfie, prikazati sebe u nekom svetlu koje jeste i nije pravo. Vi ste neko ko je opet bio uključen i u neku vrstu, i uključeni ste u neku vrstu pedagoškog rada. Šta mislite, evo možda najprikladnije da vas pitam kako će ta budućnost izgledati ako sve više i više idemo tim stazama? Ja se bojim te budućnosti, pravo da vam kažem, mislim, dobro, ja ne znam dokle ću ja da trajem, je li tako? Trajat ću. Sada ne budem ovdje nešto patetična. Ali zaista je tako. Ali to je, ovo vreme nosi te stvari. Civilizacija ide u nekom smeru koji se meni ne dopada naročito. Sve je jako brzo, sve je površno. Danas sam slušala također jednog književnika koji je izdao jednu knjigu na tu temu, koji kaže da više nema mnogo čitalaca koji će da čitaju eseje, razne kritike, nego samo kratke, brze tekstove, nešto površno i to. To je donelo ovo vreme, društvene mreže, protiv kojih ja nisam a priori, ja sam na društvenim mrežama, ali one nose i dobre stvari i loše. Da, to se slažem. Nažalost je tako. Ja uvek kažem, čitajte knjige. Juče sam opet, ja sve iz iskustva nekog. Juče sam bila u mojoj divnoj biblioteci u Velikom Gradištu. Ima jedna divna biblioteka, veoma stara, ali posećena lepo i bogata. I došla su neka deca koja uče kuvarski zanat. I oni sad su došli tu na neku izložbu slika u biblioteci. I profesorka im nešto govori o knjigama, pa možete da se učlanite. Oni gledaju onako belo, vidim da niko nije potrčao da se učlane. Ja kažem, deco, čitajte, vidjet ćete, kad pročitate prve dve, tri knjige, vi ćete biti... Tako sam pokušala nešto da im kažem u tom smislu. Oni su me gledali belo. Ne znam da li se neko upisao. Nadam se da jeste, makar neko. Da, ja verujem. Ali vi često radite, ja znam da mladi glumci, naši sjajni glumci, često vas pominju, vaše savete i kada su se pripremali za prijemni ispit i uopšte generalno kroz rad. I negde vi zaista jeste neko ko traje. Šta stoji iza vašeg trajanja i šta je ono što vi na njih prenesete baš u tom kontekstu? Ja to mislim da nosim dosta iz porodice tu vrstu energije. Moj otac je bio jedan veoma čovek širokih. On je radio također u pozorištu, bio je slikar. Mama isto bila kreativna. Društveni su bili veoma i ja sam to povukla na njih. A to da volim da se družim, da volim ljude, da razmenjujemo iskustva. A mlade naročito volim zato što prosto oni pozitivno utiču negde i na mene. Osim što od mene oni mogu da saznaju nešto, da čuju i neki savet da im dam. I mene oduševljava njihova energija i njihova živahnost. Imamo divne te mlade glumce. Mi smo sad u atelje primili jednu grupu izuzetno dobrih mladih glumaca i divnih ljudi mladi. I ja se trudim uvek da im dam neki savet. Mislim, oni vole da čuju to. Neki put poslušaju, neki put ne, ali nema veze. Mislim, družimo se lepo. I koji su to saveti? Oko
oko, ne oko karijere, nego oko opšte trajanja u pozorištu, na filmu, oko odnosa prema poslu, oko nekog odnosa prema ljudima sa kojima radiš. Eto koliko mogu ja im to tako. Da, specifičan je, ja gledam vaš posao, pa onda ja iz ugla lekara, specifičan je posao, ali sličan, jer nekad taj ego može da bude prilično jak kada su veliki ljudi na jednom mestu, ali nekako i vi u skladu sa vašom generacijom, sa vašim, hajde da kažem, društvom, ali isto tako i ove mlade grupe glumaca nekako uspevaju da taj ego drže potpuno pod kontrolom i da se zaista emituje to poštovanje uzajamno i druženje i na nas koji smo publika i koji to gledamo. Znate šta, taj preterani ego je mnogo loša stvar, zaista. Da. I ovaj čovjek treba da se čuva toga da... Da prosto ne misli da je Bogom dan, mislim, ide ti dobro, pa te strefi nešto, mislim, što kaže onaj pisac, nebo ne zna za miljenike, ovaj nikad ne zna što te čeka iza ćoška, i zato treba biti, jednostavno se pružati prema svojim mogućnostima, ispitivati sebe, videti gde si ti u određenom trenutku, nemoj da se precenjuješ, nemoj da ni podaštavaš druge, da guraš u stranu neke ljude, prijatelje za koje misliš da nisu, Bog zna kako, neće ti ovaj nešto koristiti. Tako, prosto čovjek mora da ima jednu dobru percepciju sopstvenog bića. Jel? To je tačno. Bilo je mnogo ljudi kojima je ego pokvario život, moram da kažem. Ja isto to mislim. Da prosto ljudi nisu ni svesni koliko u nekom trenutku misle da im to popravlja život, a u stvari na kraju se ispostavi da je saldo drugačije. Brzo se sazna, brzo se, kako da kažem, ko je kakav nekako. To se u ovom poslu našem... nedavno sam i jedan reditelj mi rekao, znaš šta, ja hoću da radim samo sa ljudima sa kojima će mi biti lepo i mirno i pametno i neću da imam sukobe. A zna se da postoje ljudi koji uvek prave neke probleme, neke zastoje u radu, u poslu, i prosto ovo je kolektivan posao gde moramo da se volimo dok radimo. Da, mislim da to važi za sve. Da, za sve. Pa verovatno, da. Ali znam da ste vi u nekom od intervjua pomenuli da vama vaši hobi daju stvari energiju i da su oni vama pokretačka snaga. I vi jeste neko ko se zaista smatra radoholikom, ako uopšte mogu da upotrebim taj termin. Koji pored, evo, rekli ste nam da pišete komad, znam i da slikate, koji su još to hobi koji vas opuštaju, a opet vas ispunjavaju energijom? Od uvek sam nešto žvrljala po sveskama svojim. Pošto mi je otac slikar bio, brat mi je bio slikar, stric, mama je fantastično, isto ima svoje đačke radove. Ja sam rasla u nekom okruženju gde su bili papiri, boje, olovke. I normalno je da sam kao sasvim mala to volela i crtala i tako. I tek kad sam završila akademiju, ja sam počela malo ozbiljnije da te svoje crteže, da to moje nešto kreativno što nacrtam, što ajde da probam da sašijem. Šila sam još od osnovne škole sebi, i tako sam počela ta svoja interesovanja jednostavno da ih izbacujem na površinu i da kažem, evo sad ovo, da li vam se sviđa ovo. I mnogim mojim drugaricama se dopalo. I počela sam da pravim izložbe. Dakle, ja i šijem. I najviše volim, radim patchwork. Da. To je divna tehnika koja je veoma stara i koja je teška, ali je beskrajno kreativna. Znači, tu imate milijarde kombinacija. I radim to, slikam na drvetu, pletem, vezem. Imam sad jednu kolekciju vezova nekih uramljenih, neobičnih, od kojih će biti jedna izložba. Vidjet ću kad i gde, a jednostavno ja uradim nešto,
odložim to, uramim i to se tako slaže, pa kad se nakupi, onda ću da pravim. To će biti divno, ali potpuno mi je jasno zašto vam to daje energiju. Ne, to strašno opušta. Mislim, to je, razvila sam i tu mogućnost da gledam serije i da mogu da vezem. Mislim, to je super. Tako da, opušta me, zaista me opušta. Ako gledate seriju i vezete, znači to je kao kucanje na slepo. Pa jeste, da, to je. Malo baciš pogled na te neke gluposti, pa onda na vezi i tako. Da, ali svakako čovek odmara mozak, što ja mislim da nam je u ovom vremenu nekog poremećenog sistema vrednosti da bismo uopšte sačuvali glavu, odnosno mentalno zdravlje neophodno. Apsolutno. I ovaj moj posao je dosta, kako da kažem, stresan. Nije on pesma uvek. Mnogo ljudi, evo ja večeras treba da odigram predstavu pred 400 ljudi, da igram tu slavnu Florence, već 10 godina to igramo. Sjajna predstava. Sve vreme sam na sceni, znači nema šta, sat i po. Ozbiljne igre i pevanja. Znači, to je stres, hoćeš, nećeš, bez obzira koliko dugo. Sad smo nedavno proslavili 350. ljubavno pismo, znači igramo 29 godina. Da, to je ozbiljan staž. Tu kultnu predstavu. I to je svaki put neki veliki, kako da kažem, svaka predstava je veliki događaj u životu glumca. Jer je zahteva potpuno jednu njegovu, kako da kažem, da angažuje sve svoje snage i glas i mozak i telo. I onda posle toga nije čudo što obično malo sednemo pa nešto popijucnemo neko vince ili ne znam već šta i razgovaramo posle uvek. Nikad, vrlo retko mi se desilo da sam odmah posle predstave otišla. Da, mora čovek malo da spusti sistem. Mora malo da spusti loptu i da snizi nivo adrenalina. Jeste, ali to sam evo sad i kad mi pričate, razmišljam posle toliko godina, evo i toliko izvođenja iste predstave, je li dalje imate neki taj osjećaj kada izlazite na scenu? Prosto ne postane rutina i posle toliko vremena? Pa, treme nema, to je sigurno. Ima nekog, kako da kažem, ima nekog, neke energije, neke koncentracije, ali uglavnom je to lepa stvar. Ima i teških predstava koje su mračne, koje su, traže od glumca da svašta nešto unutra, da napravi neku priču tu mračnu, da je iznese pred publiku i to je teže. To ja imam i takve predstave i baš ih ne volim. Volim ih naravno, ali mi je teško da ih igram, ali ja volim komedije. To je, recimo, mi kad igramo ljubavno pismo, mi smo kao neka porodica. Kad dolazimo da igramo predstavu, kao da ste ušli sad u neku porodicu, gde znate da ćete se lepo provesti 3 sata. Tako da nema treme, ima koncentracije. Da, ali to vas nahrani. Posle predstave verujem da je... Apsolutno. Mislim, ovaj poziv je ipak lep. Ja isto to mislim. Toliko sam uživala u razgovoru sa vama i toliko ste nam divnih nekih stvari rekli i podelili sa nama da zaista vredilo je čekati vas. Hvala, da. Hvala vam puno. Hvala i meni je prijatno bilo. Puno hvala. Možda još uvek nema načina da mi usporimo starenje našeg oka, ali zato znamo načine kako da usporimo starenje naših kosti i zglobova. I ja verujem da pretpostavljate, reč je o fizičkoj aktivnosti. Negde sa ulaskom u menopauzu, jedna od stvari koja može da se javi kod određenog broja žena jeste osteoporoza, odnosno smanjenje gustine kostiju. I, naravno, veća sklonost ka spontanim prelomima. Međutim, osteoporoza nikako nije rezervisana samo za žene. U određenom procentu ona pogađa i mušku populaciju i ja verujem da mnogi upravo zbog tog većeg rizika od spontanih preloma kostiju pomisle da ukoliko je reč o osteoporozi treba da zaborave na fizičku aktivnost. Međutim, ja ću vam reći da je odgovor upravo suprotan.
umerena, kontrolisana fizička aktivnost je neophodna kako za prevenciju, tako i za usporavanje napredovanja osteoporoze. Ja danas sa vama želim da podelim tri jednostavne vežbe. Naučnici sa Harvard univerziteta su ih nazvali osteoporosis exercises, odnosno vežbama za osteoporozu. Princip dejstva ovih vežbi jeste upravo da se jačaju određene mišićne grupe čime mi čuvamo naše kosti od preloma i krenut ćemo odmah. Šta podrazumeva prva vežba? Podrazumeva da vi stanete pored stolice, obe ruke uhvatite za naslon stolice radi ravnoteže i lagano odižete prvo jednu nogu unazad, zadržite par sekundi, vratite i potom drugu nogu unazad, zadržite par sekundi i vratite. Ovo ponovite nekih 10 do 12 puta sve vreme dok noga ide nazad i vraća se, vi kontrolišete taj pokret. Dakle, trudite se da ne radite vežbu prebrzo, onako po inerciji, nego polako i da osetite određene mišićne grupe pri svakom pokretu. Druga vežba, treba vam peškir, strunjača, šta god imate, mat. Legnete na strunjaču, stopala su vam na podu, noge savijene u kolenu, spustite se do dole i sve što treba da uradite jeste da podignete, dakle, ovaj deo tela, zadržite par sekundi, spustite. Ponovo podignete, opet kontrolišete pokret, zadržite par sekundi, spustite i opet i ovu vežbu ponovite nekih 10 do 12 puta. I treća vežba, opet se vraćamo našoj stolici, svako ima stolicu, stanete ispred nje, ispravite leđa, ukrstite ruke na grudima i polako, dakle, ravnih leđa, lagano sedate i ustajete iz stolice. I sve vreme ponovo kontrolišete pokret, dakle, ne brzate. Kao što vidite, za prevenciju vama je potrebna jedna stolica, jedna strunjača, dobra volja i na taj način čuvate zdravlje vaših kostija. Mi smo stigli do kraja još jedne naše...